Dobar dan, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ćemo pričati o zakonu privlačenja i konkretno ću vam pričati kako sam, zahvaljujući zakonu privlačenja, osvojila prvo mesto u jednoj nagradnoj igri i osvojila putovanje. Ostanite do kraja ovog videa pa ćete saznati. Dakle, sve je krenulo ovo kada sam bila student i gledala sam neku emisiju sa Oprah Winfrey. Oprah Winfrey je rekla da, ne zahvaljujući tablama želja, možete mnogo toga privući u svoj život. Imate jedan moj video koji se odnosi upravo na table želja. Dakle, nešto isečete iz novina, stavite na tabu ili eto, na neki karton i svakog dana gledate u to i prosto, pošto vaša podsvest ne razlikuje ono što se realno dešava od onog o čemu razmišljate, vi ćete vremenom, zahvaljujući zakonu privlačenja, to i privući. E sad, ja sam to iskoristila da sam na desktop svog računara stavila sliku Londona i ja sam svakog dana, dok sam spremila ispite, gledala u tu sliku Londona. Ja sam zamišljala kako hodam ulicama Londona, pada kiša, ali ja sam srećena što sam u Londonu. I znate, kada sam ja razmišljala o tome, ja uopšte nisam vezana bila nekom jakom željom da se to ostvari. Jednostavno, rekla sam, ok, bilo bi lepo da se to ostvari, ali bože moj, ukoliko se ne ostvari, jednostavno samo maštam o tome. Pa eto, kažu ljudi, mašta može svašta, može da to i izmaštam. Moja mama uvek kaže, ti mnogo maštaš, ali eto, sve o čemu sam maštala, ja sam to i ostvarila. E sad, također u tom periodu slušala sam emisiju u kojoj je gostovala jedna naša poznata voditeljka i sada su pitali su je kako je ona tako pozitivna, a ona je rekla da jednostavno ima jednu pozitivnu sliku života oko sebe i da zamišlja kako se budi jednog jutra, zvoni joj telefon i saznaje neke divne vesti i dešava se neko čudo, dešava se nešto mnogo lepo, fantastično. U tom trenutku ja sam razmišljala, ok, bilo bi super kreirati tu energiju ispunjenja cilja, ostvarenja želja, znači prosto ne samo zamisliti, već i osjetiti, znači da se nešto lepo dešava, da vam se ostvaruje neki cilj, da se realizuje neka želja, ili jednostavno da se nešto desi lepo što niste očekivali i da ste presrećni zbog toga, znači neku energiju sreće. U tom periodu također desilo se da sam prilistavajući novine naišla na neki članak i tu pročitala da je u toku nagradna igra jedne kozmetičke kuće. U okviru te nagradne igre potrebno je bilo da prosledite neki reklamni slogan, odnosno to je izbor je bio za najbolji reklamni slogan koji će koristiti ta kozmetička kuća. Ja sam kupila proizvode te kozmetičke kuće, da bi učestvovala u toj nagradnoj igri trebali ste da kupite proizvode, ja sam inače koristila proizvode te kozmetičke kuće i onda mi je palo na pamet šta bih ja to mogla da kažem, odnosno da napišem kao predlog tog slogana. Ja sam bila sigurna u tom trenutku kad sam pisala da je to odlično, jer mislila sam da sam pogodila ono što su oni želili, koji je njihov bio cilj. Da ja nisam tog trenutka učestvovala u toj nagradnoj, potrebna je neka akcija, nešto da se uradi, da nisam učestvovala u toj nagradnoj igri, verovatno ne bih, iako sam koristila sve ove, da kažem, sve ove tehnike zakona privlačenja, ne bih uspela da osvojim prvo mesto. Ja sam osvojila prvo mesto u toj nagradnoj igri. Znači, neverovatno. Dakle, ja sam ovo tada napisala svoj reklamni slogan i prosledila sam taj reklamni slogan. Nisam razmišljala o tome da li ću eventualno da osvojim prvo mesto ili neću. Ja sam znala da, sigurna sam bila da sam napisala dobar reklamni slogan, ja sam dobra u pisanju i znala sam da sam otprilike pogodila to što su oni želili, šta je bio cilj, koja je to grupa na kojoj se odnosila ta neka poruka koju su oni želili tim nekim reklamnim sloganom da eto daju, odnosno da promovišu tu neku poruku, ali kažem vam iskreno, rekla sam ok, što je do mene, ja sam uradila. Dakle, u životu kada nešto radite, radite ono što vi možete da uradite, što je do vas, vi uradite
A dalje sve zavisi prosto i od neke više sile i od nekih viših okolnosti. Kada sam poslala taj svoj predlog za reklamni slogan, ja sam prestala da razmišljam o tome, znači to je bilo neko otpuštanje želje i ja sam nastavila sa spremanjem ispita. U tom periodu sam imala dosta ispita, tako da mi je to bila, da kažem, preokupacija. Nisam razmišljala uopšte o tome da sam učestvovala u toj nagradnoj igri i jednog dana, baš kada sam imala dva ispita na fakultetu, znači ja sam studirala na pravnom fakultetu u Kragujevcu i znači tog dana dva ispita, samo sam razmišljala o tome, znala sam da je otprilike u tom periodu bilo, znači bili su rezultati za tu nagradnu igru, ali ja nisam imala vremena da uopšte razmatram to. Rekla sam ok, ako nešto bude oni će mene pozvati. Tako i tog dana kada sam baš bila na fakultetu, isključila telefon, pogledam ja poslije ispita, neko me je zvao iz Beograda, nije, onda se razmišlja, možda je to bilo vezano za tu nagradnu igru, ali kažem, nema veze, ako jeste, oni će mi sutra pozvati. Kad sam došla kući, bila sam strašno umorna, inače ja sam iz jednog sela iz okoline Ćuprije, ja sam bila strašno umorna i legla sam da spavam. Ujutru meni zvoni telefon i javi se neka žena, kaže Danijela, vi ste. Samo da, ja sam rekla, naravno ja sam, ovo, samo da se obavestim, osvojili ste prvu nagradu na našem nagradnom konkursu i to je putovanje u London i boravak u spa centru. Ja sam bila presrećena, znači ja sam upravo imala onaj osjećaj koji sam već ranije kreirala, taj osjećaj sreće, ispunjenja cilja. Ja sam osvojila u toj nagradnoj igri, znači putovanje za dve osobe i to, verujte mi, nije bilo slučajno, jer da sam ja osvojila putovanje za jednu osobu, je pitanje da li bih ja išla, iz razloga što, eto, ja sam vam rekla, ja sam se sela, moji roditelji su ljudi koji su veoma patrijarhalni i sad ja kažem, ja sam osvojila prvu nagradu putovanja u London, znači reći gde ideš, zašto ideš, šta, kako, ne možete vi to njima dokazati, znači ne možete njima objasniti. Mislim, sad je ovo možda nekom čudno, ali to je zaista tako. Još su ljudi stariji, znači to je baš ona starija generacija, teško je znači, njima objasniti kako sam ja osvojila putovanje u London i da ja idem u London. I onda, pošto ja mogla da povedem nekog, ja sam povela svoju drugaricu sa fakulteta iz Kragujevca. Njeni roditelji su pozvali moje roditelje, objasnili da bi to bilo super da mi odemo u London, da smo mi vredno učile i da smo zaslužile da odemo na jedno tako lepo putovanje. Nakon toga problem, odnosno razmišljala sam da li ću da dobijem vizu, međutim i to sam bez problema dobila pri ulasku u ambasadu. Ja sam rekla ok, ako je suđeno da ja idem na taj put, ja ću ići. Ako nije suđeno, ja neću ići. Jednostavno, od samog početka, ja sam do kraja bila na tom nekom, razmišljala sam, ako bude, bude. Nisam imala neku sad jaku želju, to mora da se desi, već jednostavno sam rekla, ako bude, bude. I eto, desilo se da smo dobile vize za Englesku i sad bio je još jedan problem, a to je što zaista otići u Englesku, a sad ja sam bila student, nisam imala financija, šta, kako, moji roditelji su ljudi koji i nemaju nekih financija da sad oni meni daju novac da bih ja išla na to putovanje. U tom trenutku, eto, desilo se čudo, moj brat je rekao, ok, ja ću ti dati 100 eura, on je meni dao 100 eura i sa 100 eura ja sam otišla na neko to, eto, željeno putovanje u London. Za svaki slučaj sam imala tih 100 eura, znači, pošto mi je bilo plaćeno sve, bio mi je plaćen, znači, smeštaj, bio mi plaćen let i boravak u to spa centru, za svaki slučaj sam imala tih 100 eura. Sam put, znači, kada smo išle taksijem od aerodroma do hotela, to je koštalo 60 eura, znači tu sam potrošila 30 eura, drugarica da 30 eura, ostalo mi je znači 70 eura za tih nekoliko dana boravka u Londonu, ali nebitno, u svakom slučaju, ja sam otišla u London, eto vam primjer, znači otišla sam u London s tim, da,
Još sam bila student, bilo je pitanje, znači, da li ću moći da odem, da li ću moći da dobijem vizu, jer sam bila pri kraju fakulteta, dakle, uspela sam da dobijem vizu, uspela sam da dobijem besplatno putovanje. Takođe je bio problem za te financije, znači, prosto da trebate da imate bar neki minimuma da odete tamo, i tu se nekako izdešavalo. Znači, neko se čudo desilo da, eto, dobila sam taj neki novac od brata, tako da i da najbitnija stvar je, na to putovanje uopšte ne bih otišla da to putovanje nije bilo za dve osobe, da ja nisam mogla da povedem drugaricu, znači nikako ne bih mogla da odem, oni bi rekli zašto, kako ćeš da ideš, šta, kako, ovako. Ja sam otišla do Kragujevca autobusom, zatim njeni roditelji su nas odvezli do aerodroma, tako kasnije su nas i vratili nazad kad smo se vratili, ali takođe oni su uticali na moje roditelje da me pusti da ja idem na to neko putovanje. Eto, to je primjer, ljudi moji, kako možete da ostvarite bilo šta zahvaljujući zakonu privlačenja. Dakle, potrebno je da koristite tehnike zakona privlačenja, da budete pozitivni, na visokoj vibraciji. Nemojte da silno nešto to želite. Ako to ne ostvarim, neću biti srećan. Nemojte razmišljati na taj način. Jednostavno, pustite, kažete šta bude, bude. I eto, ja vam kažem, pre nego što sam, odnosno u tom baš periodu kada su oni odlučivali ko će osvojiti prvo mesto u toj nagradnoj igri, ja sam bila na ispitu, ja sam razmišljala o nečemu sasvim drugom. Uopšte nisam razmišljala o nagradnoj igri. To mi je prošlo negde malo kroz mozak, ali sam bila usredsređena na ispite koje, i to sam baš imala dva neka teška ispita, tako da mi je to onako bila preokupacija u tom trenutku. Uopšte nisam razmišljala o toj nagradnoj igri, moj fokus je bilo nešto drugo, i onda se ovo, eto, da kažem, realizovalo da sam osvojila prvu nagradu, jer jednostavno došlo je do tog nekog i možda i otpuštanja želje i fokusiranja na neke druge stvari, i tada kada vi niste vezani za neki cilj, tada postoji mogućnost da se energije kreće, da postoji taj, ja to kažem, faktor X, ta neka sreća da se energija kreće, da dođe do realizacije vašeg cilja. Jer ako ste vi grčevito vezani za neki cilj, to ne može da se ostvari, vi ne dajete mogućnost da dođe do protoka energije. Želim vam sve najbolje. Vidimo se uskoro u nekom narednom videu, ukoliko se, eto, vama nešto lijepo desilo zahvaljujući zakonu privlačenja, odnosno zahvaljujući tehnikama zakona privlačenja, pišite ispod ovog videa. I eto, vidimo se uskoro. Sve najbolje. Ćao!